I čao drugari, dobrodošli još jedan Kimi San Moto Vlog, a danas u vlogu pričat ću o 5 stvari koje mi se najviše sviđaju na mom novom motoru, odnosno na MT-09 2020. godište. Dakle, želeo bih da nabranim tih 5 stvari koje mi se najviše sviđaju na njemu. Videli ste na početku klipa kako se brutalno čuje i kako bljuje bukvalno vatru iz auspuha, pa posle ste videli kako i ide na mostu. Pa evo sad da nabrojim tih 5 stvari koje su uglavnom meni nekako najlepše na ovom motoru. Pre svega, nabrojao bih, dakle, u ovih 5 stvari ne spada samo i izgled, već i karakteristika njegova. Tako da, evo, prva stvar, kao prva stvar, nabrojio bih farove. Dakle, ove LED farove koje imamo na njemu, toliko dobro izgledaju, toliko su moćni. Dakle, e sad, ono što mi se sviđa kod ovih LED farova, to je samo kontakt kad se da. Dakle, ova LED svetla koje možete da vidite trenutno na pozicijama, on kad se upali, pala se ova kratka pa duga. Dakle, nekako izgleda kao Transformers kad ga upalite. Tako da to mi nekako, taj izgled mi je previše brutalan što se tiče ovih svetala, LED svetla. I to se, eto, meni sviđa. To je jedna prva stvar koju bih stavio kao radi izgleda. Druga stvar je akrap koji je dodat, naravno, sa sve full granama. On je, znači, u akrap bi stavio da mi se sviđa i zvuk koji on ispušta. Brutalan zvuk, skinut je DB killer na njemu. Evo, kao što možete da vidite sa njegove zadnje strane, odnosno na izdobu, na topu. Dakle, brutalan zvuk ima, kao što ste videli na početku klipa. Treću stvar, stavio bih boju, ali boja mi nije toliko brutalna, ova plava jeste, ali ova nekako siva linija mi se ne sviđa. Dakle, ovo i ovo nekako nije mi to, zato to ćemo vjerojatno da doradimo sa fluorescentnom žutom ili zelenom, vidjet ćemo još, i linije na točkovima samim, kao, to jest na felnama. Treća stvar, dakle, boja. Četvrta stvar je, to je karakteristika, dakle, to je potrošnja ovog modela. Dakle, kad se vozi lagano i mili se sa njim, između nekih 4,5 do 6 litara po gradu, što se meni sviđa, mada to može još da se smanji kad idete na neki put dalje. Tako da, to mu je neka od boljih karakteristika. Ipak on spada u onu kategoriju od 900 kubika, to jest višu neku. Tako da, sviđa mi se potrošnja, što je, eto, to minimalno. I peta stvar, dakle, to će naveden, to je modovi. Moram da sednem. Dakle, u ovu petu stvar spadaju modovi. Kao što vidite, on ima standard mod, ima A mod i ima B mod. Dakle, ovo su tri moda koja su, eto, na tom motoru. Ima traction control 1 i 2. Ali traction control nije mi toliko nešto, zato što on je uglavnom
ono, prekida vam gas i tako dalje i tako dalje, znači on dosta, ne mogu da kažem da ne znači, ali da se vratimo na modove. Recimo, motor kad se ubaci u A mod, totalno promeni zvuk od ovog B, i B nekako oslabi motor za nekih 10-15 konja, ne znam ja tačno po karakteristikama, i to mi se mnogo sviđa zato što ja nisam eto neki iskusan vozač, pa dosta znači recimo to što je u B modu. Dakle, on vam prekida gas, ne da vam da motor digne na točak ili neko nekontrolisano dodavanje gasa, nego jednostavno eto, bukvalno kao za početnika. E sad, to mi se sviđa zato što ja kad sam uzeo ovaj motor u početku prvih 10 dana, mogao sam jedno 20 puta da izginem zbog samog gasa i zbog traction kontrola, odnosno proklizavanja samih guma, gde mi je to dosta pomoglo. Da sam uzeo možda neki drugi motor od 1000 kubika, stariji, koji nema sve ove opcije, verovatno bih do sad 3-4 puta pao. Tako da, mnogo mi je drago što to ima i sviđa mi se ta karakteristika kod njega. Tako da, eto, to je nešto od tih osnovnih pet stvari koje bih ja nabrao da mi se sviđaju na njemu. I kao još da pokažemo, da se vratimo na prvu stvar, dakle, imamo ta LED svetla i voleo bih da vidite kako to izgleda. Evo, isključit ćemo, LED svetlo ostaje uključeno. I evo kako to izgleda, možda se na suncu ne vidi toliko dobro, ali mislim da se možda i vidi. Dakle, brutalan izgled, i to je nešto što je, to je eto ta neka stvar čime me je ovaj motor i kupio, znači da ga uzmem. Znači, sam izgled, i ima čak i udobnost, možda mi se ta stvar sviđa, znači to je šesta stvar, ali ajde ne dužimo dalje. To bi bilo to od ovog klipa, nadam se da vam se svidio videoklip. Ovo je neki kratak videoklip, sljedeći videoklip izlazi za 2-3 dana, nisam mogao dugo da snimam, tako da, eto, lajkujte, šerujte, komentarišite, pretplatite se na kanal, pa se vidimo u nekih od sljedećih klipova.